Kako se zove? Murtegić Murat. Koliko si star? 36 godina. A odakle si rodom? Selo Ras. Kada si naučio da gudiš? 14. godini počeo sam pevati gud. A od koga si naučio? Prvo sam naučio svoga deda Abdulja Kurtevića. A zatim? Zatim od Sulje Makića. Koliko pesama znaš? Znam 20. 20 pesama. To ćemo nije baš, znam ovo povećaj. Može biti. Dobro, kažeš da si učio od Sulje Makića. Jes. Da li znaš kada je on umro? I gde si ga slušao? Slušao sam ga isto u selu Rast. Tamo iz toga, u tom selu? U mom selu. Da. Makić je bio iz toga sela, jel? Bio iz Bakićan i sedeo posle u moje selo za vreme moje. A kada je umro, kažeš? E to ne mogu znati. Je Bome mi je davno. A dobro, za Ćor Puse, si li čuo šta o njemu? Samo sam čuo preko ljudi, a ja ne pamtim. Dobro, a pevaš li ti gde god još? Pevam. Gde? Na sastanke. Tako kad ima sastanak negde veći ljudi. A u kafane? I u kafane sam pevao neki puta uz Ramazan. A dobro, jesi ti učio samo pesme od pevača ili još nekako? Iz knjige i od pevača. Neki od pevača, iz knjige neki. A dobro, kakve su te knjige? I kada si ih čitao? Ja čitao kad sam bio već maleni, ko što je trebalo ko đak da budem, ali nimo ko da me prati u školi, nego sam bio bez oca i bez majke svoje. A Amidžad nisu me dali u školi, nego radio tu tero s okucu, ali ja sam toliko zatimo i sam. Čitao i sam naučio da piše. Znači pisne si? Pisne sam samoučki, znam pisne. Dobro, ovu pesmu Ženitba Smailagić Meha, od koga si je čuo? Čuo sam iz knjige čita. Iz knjige čita? Iz knjige. A jesi čuo je od pesmača o njoj? Nisam tu od pesmača, samo iz knjige. Dobro, od koga si učio melodiju, ariju? Melodiju od Reša Ljadića. A ko je on? Iz sela Gujića. Rešo Ali Hadić, koji je iz sela Gujića, stari pesmač. Šta znaš o njemu još da kažeš? Znam da je on suvršeno pevao koji svi ove koje sam ja pratio, da je on najbolje na melodiju pevao pesmu. Tako si od njega naučio? Jesam. Što si rekao da si ga pratio? Ne? Kažeš da si pratio? Jesam. Pratio. Kako si ga pratio? Isto bio na sastanku gdje on peva, isto smatrao kako on peva, njegovu melodiju shvatio. Tako sam pratio koji su pevali ovi pesmači, ali sviđala mi se njegova melodija po najfinija. Aha. Kako je baš naučio guditi, jer naučio najprije guditi uz puste i onda naučio reći? Jesi li prvo naučio da gudiš ili si prvo učio prvo reći? Prvo pesme. A posle si? A posle toga sam učio guditi. Guditi? Jes. Da li čita još pesmaricu? A da li sad još čitaš ponekad pesmaricu? Boga mi kad sam tevu kafane čitao sam, pošto sam onda imao vremena za uzet gdje tamo nisam bio na radu, čitao sam, a sada joke, nego rad, izvečen umoram, treba spavat i nema vremena da čitam. Jer je čitao ovu pjesmu, pjesma vidi ovu ženitbu, prije nego što je došao ovdje, ovaj put na čitam. Dobro, ti si u Novom Pazaru od kada? Od 1945. Od 1945. A da li si od tada čitao te pesme? Jesam. 1946. 1947. A od tada više nisi? Nisam, ali dobro sam jasno poznat. A dobro, jel ti lako išlo da učiš pesme? Lako. Kako? E tako se, a čim? Zato sam mnogo govorio, kako sam mogao da patim one reči koje sam slušao od onoga pesmača, tako mi je bilo iz knjige još podesnije. Pa dobro, kada pročitaš jednu pesmu, jel možeš da je odmah zapamtim? Mogu odmah da zapamtim i da ispevam. Pa kako, šta posmatraš ti u toj pesmi kad je čitaš? Moraš šta da zapamtiš glavno? Reći sve koje odgovaraju. I plan svega? I plan ceo pesmi. Aha. Plan više nego reći. Plan više. Plan više. Plan. Da. Samo plan. Šta znači to plan? A šta ti porazumevaš pod time plan jedne pesme? To je plan. Isto ko isto jedan rad kad ćeš da radiš, ako ga ne znaš preceniti njegov plan kako treba, onda onaj rad nije izašao dobar. I ja onda plan one pesme precenim kako isto su oni jeli
odmah stari, kako su oni junaci se prozivali svojom pametom i prolazili na teške muke i udarali u teške borbe i spasevali se svoje ljute nevolje. E onda je taj plan se gleda. Znači gledaš ceo raspored događaja? Ceo raspored događaja. E po tome posebno mogu da mi je jasna pesma. A dobro, jer kitiš sam pesmu? Ne može. Što? Samo ne. Nije potrebno. Zašto? Nije potrebno samo ono što je. Onda kad bi kitili sami ono što bi htjeli, onda pesma ne je potrebna, no mislili sami. Ne može samo ono što je. Dobro, a reci mi još ovo. Da li ti skraćuješ neku pesmu? Pa kad bi neđe bilo mi mučno da više tera mogo bi skrati, ali kad oću mogu da ne skratim. Aha, a znači skraćuješ kad je tebi mučno ili kada više vidiš da niko neće da sluša pesme? Više kad neće niko da sluša. Aha, znači radije pevaš. Ja. Da li ikada produlje jedan pesmu? A produžuješ neku pesmu malo duže nego ne, što treba? Ne, samo svoj završetak. Samo onoliko koliko je? Samo onoliko koliko je. Početak i svoj završetak. Svaka pesma ima svoj završetak. Znači ti sam još ne dodaješ? Ne, ništa. Nije potrebno. Od kite, na primjer, od kite na konju i tako dalje. Dobro, recimo kada opisuješ jednog junaka, da li ga kitiš dobro, opisuješ mu konja, opisuješ oružje, odelo? Opisujem sve tačno. Ali kako to je sve kako si naučio? Tačno kako sam naučio i kako onda na u knjigu sam gledao. A sam nisi ništa dodao? A sam ništa uopće. Aha. Ništa. Jer nikada stvorio jednu pesmu. A ti sam nisi nikada sastavio pesmu neko? Ne. Nisi ovako male neke izvodnice? Pa nisam. O nekom događaju malo? Nisam. Postrti. A znaš li neke nove pesme? Jesi čuo da li ima nekih novih pesama danas? Osim onih starih junatskih? Osim starih, ja sam čuo da je imalo novih pesama i tako sam počeo priupitevati da li bi smio se kasti novi pesama da pevam i da tako mi je bilo volje, ali poslije sam doznao da nije to potreba. I nisam ni više ni dobaljao knjige, ni čito, ni pevao. A da li se danas još tako peva ovdje u ovome kraju? Uz gusle, negdje, na sastanku? Koje, nove pesme ili ove stane? Uopšte, da li se gudi? Pa, gudi je da. A kada i kako? Pa eto kad se sastavi društvo, a ima nekoga koji zna, jer on je zamolio i on malo proveseli društvo, tako poteva u guste, jer ona družina sluša je. A ove nove pesme, o kojim događajima, na primjer, pjevaju sada nove pesme? Te nove pesme, o kojim događajima govore? A za nove nisam tu, samo isto stare, ne za nove nisam. A da li je bilo pesama ispevanih u toku rata sada? Nisam čuo, samo u knjigama, čuo sam da se prevodi, i to se prevodi isto ratovanje u knjigama. A isto ono što se sve prevodi, isto ti je taj plan i taj se ratni plan izvuk te pesme. To bi se svaka mogla izvesti u pesmu. Ali s tim što ja nisam dobavio te knjige, ni počinio taj, te pesme. Dobro, Murate, a da li se danas pevaju pesme, recimo sada na izgradnji pruge, da li je ispevao neki pesmaš pesmu o tome? Pa ja na glasu pevo jes, peva jes na glasu, a ne uz guste, a ne uz guste, nikako, samo znači na glasu. Bez gusava, samo na glasu, pevač peva jes, a uz guste ne. Da li znam neke? A da li ti znaš da pevaš i neku od tih pesama, bez gusava, tako? Na glasu. A znam neke slava, ali nisam baš tako dobro poznat. A dobra, možeš makar malo neki početak pesme da otpevaš. Da vidimo kaj, da vidimo melodiju, na primjer. Recimo, čuo si sigurno za onu pesmu za izgradnju pruge Šanac Sarajevo. Da li znaš onda isto tako neku pesmu o izgradnji pruge Raška Novi Pazar? Sećaš se one pesme o pruzi Šanac Sarajevo? Šanac Sarajevo, to je naša meta, izgraditi prugu još ovoga leta. 1, 2, 1, 2, omladina Titova kreće na rad, zove obnova. Znaš? Jesi ti čuo? Čuo sam, ali nisam toliko baš shvatio da dobro pratim. Da. A sam nemaš, ne znaš neku pesmu o ovoj pruzi? Ne znam. Ajde, seti se u neku. Ne možeš, a?
Ne mogu, poboravio sam, da mi sepice iz brigade neki pesama, no ne... Kao ono što govi sam, ne prati dobro, ne... Ali bi bio u vojci, ali u vojci. Ja sam pjevali u vojci. A dobro, kad si u vojci bio, tamo se pevalo. Bilo je partizanskih pesama. Jes, pevalo se pesama, ali tako ja sam više pevao ove opet pesme, tako oko svojih oficira, jeli tako im nešto bilo. Uz gusle? Ne, uz gusle, pošto nismo imali. Aha. Nego ovako, pesme ove koje su narodne pesme. E to, ajde, koju si pesmu pevao, da se sećaš neke? Samo jednu za nekoliko stihova, ne treba. Pa ne ja. Moraš seru, samo tako, počni malo. Sećaš se neka, sigurno? Ženska pjesma, jedna. Pa ja, mnogo sam im pevao sada, setim koju na... Jesi li pevao ono, možda ni Bajrami više nisu? Jesam, ali sam pevao neki drugi, malo finite, samo sam poboravio, ne? No, za teba ti sneg i kiše pada, to je mala jedna pesma, ajde. Nema dve, tri riječi. Ajde. Samo da čujem. Sneg i kiše pada, ja i moja. Imao sam ja u brigadu mnogo lijepa, samo ode, vidite, i sam svakad umoram se na ti, gladan se prejedi, ne može glas da bude dobar i to. Tamo još sve obročno, umerno, i glas ima da se prijede sa gazom. Jer, Boga mi, kako sam ode došao, pokvario sam ga. Još jedan... Hoćeš još tako neku, još jednu strofu, još jedan stih iz te pesme? I za velje? Ajde, ako hoćeš neku drugu, daj drugu. Ili ako nećeš drugu, onda ajde iz ove iste. Možemo iz dečarca. Ajde, dečarca da čujemo. A razmo se sa stari večari, a razmo se sa stari večari. Da ni jedan za kuću ne mari, da ni jedan za kuću ne mari. Ne znaš da je? Znam. Što ne pevaš da ni? Evo brate, evo za trovaca, evo brate, evo za trovaca. Još ljubimo sure preznovaca, još ljubimo sure preznovaca. Staje, neću zdaviti. Ljubio sam i mlako i dosta, ljubio sam i mlako i dosta. A za jednu što mi ne rakota, a za jednu što mi ne rakota. Dobro, Bogani. Fini glas. Da. Ja mi. Da.